Poštovani gledalci, dobro dan i dobrodošli u studio Sport kluba posvećen novoj sezoni Lige šampiona u vaterpolu. Utakmicama trećeg kola u srijedu je završen prvi od tri turnira grupne faze Lige šampiona za klubove u grupi A. Vaterpolisti Prorek i Juga zadržali su maksimalan učinak. Olimpijakos je treći, dok Marsi nije imao sreće, imali su težak raspored i nakon tri neizvesna duela upisali su tri poraza. A danas završavamo turnir i sa, ja ne bih dužila dalje, pravit ćemo se rezimeom prethodna tri dana, ali najaviti sve što nas očekuje i zato danas sa mnom u studiju, pored Pavla Živkovića, bivši reprezentativac, osvajač bronzane medalje na olimpijskim igrama u Sidneju i direktor radničkog Jugoslav Vasović. Jugoslav, dobrodošao. Dobar dan, bolje vas našao. Zdravo, Pajo. Zdravo, Marina. Evo, na samom početku, veliko mi je zadovoljstvo što si danas sa nama i ja ću te odmah pitati kako ocenjuješ početak Lige šampiona i da li si uživao ovoj privilegiji da na Sport klubu pratiš sve utakmice? Apsolutno sam uživao. Oduševljen sam kako ste odradili, pogotovo onaj studiju prvi dan Zagreb-Beograd. Nešto novo za nas i jako lepo i primamljivo za gledanje. Pogotovo za nas koji to volimo i interesujemo se. Što se tiče same Lige šampiona i kvaliteta, očekivao sam da bude ujednačeno, možda ne baš ovoliko. Zadovoljen sam s tim. Ono što se tiče nas, ponovo radničkog i ovu brešu gledamo i još više žalimo, ali to je tako je kako je. Doći će valjda i naše vreme da i mi igramo i da svi mi gledamo na ovoj televiziji Ligi šampiona. I upravo sam to i htela ti pitam, uz malo sreće mogli smo i radnički da gledamo, ali evo sad ovih prethodnih dana gledamo kako ste zapravo rivala imali u završnoj fazi. Pa to smo mi i onda rekli, jako, jako ozbiljna ekipa, juče su pobedili Ferencvaroš. Da kažem, tako se složilo. Ortiđa u drugoj grupi izbacila i Mladost i Sono, koji su sigurno kvalitetni od njih, ali se videlo na ovom turniru da Ortiđa zna da igra na rezultat. Sigurno nisu, da kažem, kvaliteta tog da igraju egal utakmicu sa Olimpijakosom, sa Rekom i na kraju da pobede Marse, ali su to uradili, odigrali stara, iskusna ekipa i prosto žao mi je što nekako ne možemo svi mi i ovi naše ekipe da se odmerimo sa njima, ali ova godina je takva skraćena i Liga šampiona i broj učesnika, pa čekat ćemo. A i pričali smo baš o tome i u tom prvom studiju koliko fale srpski klubovi. Pa, mislim, više nama fali Liga šampiona nego što mi falimo njoj, ali nadam se, podižemo se, vraćamo se sad i u osmini finala Evrokupa, imamo tri ekipe, tako da dugo, dugo nismo imali ekipe na tom nivou, ja mislim, možda i celih 7 godina. Tako da, mnogo je važno ovo što se dešava u našem klubskom vaterpolu, da izdržimo da i ove udarce koje ne samo sport, nego svi mi zajedno živimo, ovaj težak i nenormalni trenutak i nadam se da će to proći, da ćemo izaći jači, bolji iz toga svi, a pogotovo mi koji se bavimo sportom, vaterpolom. E sad, Pavle, baš smo pomenuli, znači, Brešu, koja je pobjedila juče favorizovanu ekipu Ferencvaroša i to u Budimpešti. Evo, vidjet ćemo sad kadrove, mogli bi malo da prokomentarišemo samu utakmicu. Pa, Ferencvaroš definitivno nije u nekom elementu, nije u pravoj formi. To su pokazali u mađarskom prvenstvu, izgubili su dve utakmice vezane, izgubili su od Solnoka koji trenira Živko Goć, izgubili su od OSC, ubedljiviji još sa 16-12 OSC s kojim je radnički igra u Budimpešti s kvalifikacijama, radnički koji je vodio protiv OSC-a 9-7 do pred kraja utakmice, primio 2 gola u finišu, bio bolji tim od OSC-a, znači to je pokazatelj koliko je jaki radnički i koliko negde opet s druge strane Ferencvaroš nije baš u top formi, ali snaga i Breše u suštini se ogleda kroz taj rezultat. Breša koja je istina na tom turniru Budimpešti igrala bez Mara Jokovića. Mara Joković je sada u ekipi Breše. Zaista jedna dobro izbalansirana ekipa, jako kvalitetna. Ne bi čulo da dođu do same završnice, čak možda i da osvoje. Ali dobro, sad je to duga priča neka, tek u martu mesecu. Ko zna šta će biti do marta meseca. Duga je pauza sada do novog balona, ali onako na prvo čujenje zvuči kao iznenađenje. Breša pobedila Ferencvaroš koji stvari brani titulu, skup nevjerovatnih individualaca, mađarski reprezentativac, ali jednostavno Breša u toj utakmici bila bolja, još u prvom poluvremenu stekla prednost koju je samo čuvala do kraja utakmice i nije dovodila u pitanje uopšte ko će slaviti u tom duelu. Ostaćemo još malo na Breši jer danas je sastavio sa Barcelonetom našeg Milana Aleksića. Što očekujete?
Pa, šta očekujem? Sigurno jednu ozbiljnu utakmicu. Naravno, u današnjoj utakmici moje simpatije su na strani Barcelonete, ali ne nešto igrački, nego ovako, tamo je Milan. A zbog toga najviše, ali bit će to stvarno jedna jako, jako ozbiljna utakmica. Dve ekipe koje igraju različite stilove. I ponavljam, ovi Italijani stvarno kad nameste ekipu, kad to dobar sastav igra na rezultat, to je njima tako lako, tako im stoji, tako lepo igra. Oni mogu da umrtve igru, mogu da privaju blizu. Ova Breša je recimo možda 140% bolja od ove Ortiđe, koja je jako opasna. Znači, ima kvalitetnije, mlađe, jače igrače, ima 5-6 svetskih prvaka Italijana, plus Lahopulos, plus Joković, plus opet naš Lazić, baš jedan ozbiljan sastav. S druge strane, Barceloneta koji igra po meni možda i najbolji i najlepši vaterpolo godinama u Evropi, drugačije, lagano plivaju, lepo se, drugačiji su. Tako da, pravo da vam kažem, jedva čekam da gledam tu utakmicu. Ja sam rekao da si privrženi u Barceloneti zbog Milana Aleksića, pa ajde da čujemo šta je on rekao pred ovaj susret. Što se tiče ekipe Breše, sigurno su jedna od najkvalitetnijih ekipa u našoj grupi i imali smo priliku da vidimo njihove nastupe i njihove igre kroz kvalifikacije za Ligu šampiona, gde su oni pokazali jedan visok nivo igre, tako da očekujem da će to biti onako možda i najzanimljiviji meč na ovom turniru u Budimpešti. S njima igramo treću utakmicu, poslednji dan, tako da će biti i umora i svega. Imaju dosta italijanskih reprezentativaca, reprezentativac Hrvatske igra tamo, tako da u svakom slučaju jedna dosta kvalitetna ekipa i mislim da će to onako biti pravi derbi u ovom delu takmičenja i u ovom momentu. Čuli smo Milana Aleksića, kako smo spomenuli upravo jučerašnju pobedu Breše nad Ferencvarošću. Pavle, ti si juče čuo sa Nikolom Jakšićem, bekom mađarske ekipe, pa hoćemo prvo da čujemo njegove utiske, ali i očekivanja pred susret sa Hanoverom, pa ćemo onda da komentarišemo utakmicu. Evo, završili smo ove dve utakmice Lige šampiona. Prva utakmica manje više prošla bez nekih poteškoća, zato što je Jadar Hercegnovi jako oslabljen, pa smo uspeli da dobijemo bez nekih problema. Evo, danas smo igrali sa Brešom, gde se videlo da nismo na našem standardnom nivou prepoznatljivom, gde su nas nadigrali i da su zasluženo pobedili utakmicu. Sutrašnja utakmica što nam je preostala, daćemo sve od sebe da dobijemo i onda ide ovaj novogodišnja pauza gde ćemo imati te reprezentativne obaveze i na kraju opet nazad u klub gde se vraćamo sve po starom i ja se nadam da ćemo uspeti da se vratimo na, tačnije u našu prethodnu formu prepoznatljivu, da damo sve od sebe da se kvalifikujemo za Final Eight i da odbranimo titulu što smo osvojili pre dve godine. Eto, to je to. Hvala ti na pozivu još jednom i nadam se da ćemo uskoro da se vidimo uživo. Čuli smo i Nikolu Jakšića, kao što smo rekli, Ferencvaroš, Hanover, s jedne strane ekipa koja faktički brani titulu, a sa druge strane Hanover koji je meni posebno zanimljiv zbog same strukture funkcionisanja, gde je direktor i trener i kako to funkcioniše sve. Predsednik i trener. Trener, da. Pa dobro, hvala Bogu na njemu da je to, Nemci imaju najkorpulentnijeg trenera u Evropi, a da nije to neko drugi. Specifična situacija, ali ja mislim da koliko smo, ja imam informacije pre sezone, trener Hanovera trebao da postane Predrag Jokić, čuveni reprezentativac Jugoslavije, posle toga Crne Gore, bivši igrač čak i Partizana, fantastičan igrač i čovek, ne vidim ga ni na klupi, pa mislim da možda nije nešto se razbolao od ove korone ili tako dalje, da se nešto drugo nije desilo i mislim da je možda ovo privremeno rešenje. Ovaj čovjek je glavni finansijer kluba, sponzor, predsednik i sve ostalo i vodio je ekipu do prošle godine. Koliko sam razumeo, on više neće biti trener, evo ga i dalje je tu.
i kako da kažem, on ima apsolutno pravo da bira, pošto oni imaju i veliki budžet i ne znam, 7-8 stranaca koliko imaju. Organizat će Final Eight ove godine, stvarno poprilično troši, kako da kažem, ko financira ima pravo da bira. Eto što se same utakmice tiče, Ferencvaroš ili Hanover? Apsolutno Ferencvaroš. Pogotovo posle jučerašnje utakmice, očekujem da malo regulirao se i prvi dan sa Jadranom, iako su ubedljivo pobedili, ništa oni tu nešto nisu oni uradili, koliko je Jadran sam sebe, da kažem, izbacio iz utakmice i nekako neaktivan bio u napadu i tako dalje. Ovi Mađari jako su loše izgledali i, kako kažem, za mene bi bilo neočekivano da su pobedili juče. Brešu. Loše igraju, loše stoje, loše se kreću. Koji su razlozi, ne znam, priča se čak i o mogućoj smeni. Varge koji je napravio fantastičan posao sa njima, osvojio sve što može osvojiti u dve godine. Ne jednu, nego u dve godine, tako da mislim da, a to opet stvar njihova, moj lični utisak je da to ne bi trebali da rade, se radi o fantastičnom treneru koji je napravio fantastičan posao. E sad samo ćemo se još zadržati na, pretpostavljam da si i ti slažeš da je mađarski tim u ovom meču, sve je rekao. Zbog se ja pored Jugoslava, ja da se ne slažem. Ne slažem, slažem se. Od današnjeg duela dva smo najavili, jedan smo odgledali. Pred sam početak studija završio se okršaj Jadrana i Dinama iz Tbilisija. Pali ti si komentari sa ovoj susret, da ćemo da kažemo što kako je protekao. Oscilira mladi tim Jadrana, to je suština neke priče. Imali su, druga četvrtina je bila sjajna za Jadran, treća sjajna za ekipu Dinama, ali Jadran nije iskoristio te prednosti u drugoj četvrtini, primili su dva pomalo naivna gola, jedan individual akcija iskusnog Hrvata Marka Jelače, ali mislim da nisu smeli da prime taj pogodak, onako u jeku njihove dobre igre i taj četvrti pogodak koji je možda bio i krucijalni, vode 4-3, poklenjaju loptu tako što igrač baca loptu nazad, golman ne vidi igrača iz Gruzije iza leđa i 4-4, od tog momenta Jadran kao da su gasio u trećem periodu i rekao bih odlična rola Borisa Vapenskog, nekadašnjeg igrača i Vojvodine i Crvene zvezde, bio prvak Evrope sa Crvenom zvezdom, odigrao sjajno u odbrani i postigao taj sedmi gol 3 sekunde pre kraja treće četvrtine, jedna njegova bravura majstorija kojim je, rekao bih, ugasio ekipu Jadrana u tom momentu. U trećoj, četvrtoj četvrtini je Jadran samo, tačnije Dinamo, samo održavao tu prednost. A tamo smo rekli da je primetno da u Nemačkoj sezona nije ni počela. Pa mislim, kada pričamo o Dinamu. Pa ne, Dinamo Tbilisi, Dinamo Tbilisi, Tbilisi, da, Dinamo s Nemačkom. Da, Dinamo. A ne, ja sam ti si prešla na Hanover, da. Tako je, zato što sada gledam koje sve mečeve imamo i koje smo sve mečeve imali. A pored toga moramo da se osvrnemo ukratko na, ja se stvarno izvinjavam, kada se osvrnemo na grupu A. Dva meča smo najavili, ovo je ovo što smo odgledali. Kada gledamo, sada ćemo vidjeti telop grupe A, imamo Proreko, rekli smo već da su Proreko i Jug sa maksimalnim učinkom završili, imamo Olimpijako, Sortiđu, Marsi i Špandau. Najviše smo s pažnjom gledali mečeve Juga, Jadrana iz Herceg Novog. Možda bi najbolje bilo da malo prokomentarišemo Jug, pošto imamo i njihovog trenera, pa ćemo naknadno i čuti njegove utiske. Dobro, ja ponovno, ja lično i Jug neverovatno cenim, to je po meni najbolji klub na svetu, po meni. Njihov rad, način rada i tako dalje, možda trenutno nisu najjači, ali kako oni to sve rade, koliko žive za sport i bave s time, to je jedini pravi način. Tako da uvijek su moje simpatije uz Jug. Naravno i Jadran, Herceg Novi, vamo kao, da kažem, eto, ekipe neke iz te naše Jadranske lige, ali Jug godinama već igra vrlo ozbiljan vaterpolo na visokom nivou. Sada su se pojavili neka dva, da kažem, za širu javnost, nova momka, jedan je 18, jedan 19 godina, i to ono što suštinski klubovi treba da rade. Igraju odlično, čini mi se da uvek igraju onoliko koliko im treba. Nisu preiskusni, imaju iskusni igrače, nisu ni premladi, imaju mladi igrače, jedan pravi spoj, trener, moram da ga pohvalim ponovo, radi fantastičan posao.
nekako uvek dobro reaguje na situaciju u igri i dobro snima utakmicu. Imali smo sa Marsejom, znači njihova utakmica sa Marsejom i sa Olimpijakosom, dve potpuno različite utakmice. Marsej vode celu utakmicu, na kraju dolazi rizik da izgube, ali oni to privedu kraju i pobede. I imamo utakmicu sa Olimpijakosom gde oni gube i odjednom okreću i lagano pobeđu utakmicu. Tako da to je odlika vrhunskih pobedničkih šampionskih ekipa. Žao mi je, Marsej je odigrao tri odlične utakmice i završio sa nula bodova. Ali i dalje mislim da po meni da će oni otići na Final Eight. Oni su sad izgubili od Ortiđe, sledeći put će bolje da se spreme. Mnogo su se potrošili na ove dve utakmice, mnogo. Gde su realno protiv Reka, oni su čak izgubili dobijenu utakmicu. A sa Jugom su jurili nešto što realno skoro nemoguće se stigne. I možda su malo i pocenili Ortiđu, možda. Marsej je kvalitetniji, ali ne toliko da može dođe lagano da pobedi bilo koga u ovoj Ligi šampiona. Kao što se vidi, evo i Jadran Herceg Novi i Dinamo Tbilisi, ovo je prva pobeda u Ligi šampiona. Sigurno je Jadran kvalitetniji, ali eto, desilo se. I dešavaće se, igra se po tri, sad ovaj drugi balans igra četiri utakmice u četiri dana. Nije to lako. Svakako nam je Marsej prirastao srcu, pogotovo zbog Andrije Pralinovića, tako da o tome ćemo tek pričati, ali na naše veliko zadovoljstvo javio nam se i trener Juga, Vjekoslav Kobešćak, pa da čujemo šta je on rekao za Sport klub. Dobar dan, moje ime je Vjekoslav Kobešćak i ja sam trener Jug Adriatic Osiguranja iz Dubrovnika. Kao prvo, šaljem velike pozdrave Pavlu i Marini, to jest Marini i Pavlu, te ih pohvaljujem za sve što su napravili do sada sa svojom emisijom, podcastom Pod kapicom. Nakon što sam poslao pozdrave i samim time se vjerojatno pozvao u jednu od sljedećih emisija, volio bih podijeliti samo par stvari vezano za prvi turnir Lige prvaka koji smo mi odigrali u protekla tri dana u Ostiji. Jedan vrlo težak turnir gdje smo ostvarili tri pobjede, izuzetno smo sretni radi toga. Moram priznati da čak sam se ja iznenadio kako smo nekad izgledali na tom turniru, ali bez obzira što smo eto, ostvarili tri pobjede u ovoj početnoj fazi, mislim da nas čeka još stvarno daleki težak put da bi se kvalificirali na Final Eight. Pozdrav svima, gledajte Sport klub, pratite vaterpolo i pratite vaterpolsku ligu prvaka i ako možete navijete za Jug Adriatic Osiguranje. Pozdrav! Hvala i treneru Juga Vjekoslavu Kobešćaku. Jugoslav je rekao svoje mišljenje. Hvala mu što nas je pohvalio. I naravno će biti naš gost u podcastu. Da, jedno čekamo, prilikom, naravno. Jugoslav je već rekao svoje mišljenje kada je Marsej u pitanju. Kako se tebi čini igra ekipa Andrija Pralinović? Pa ono što je Jugo rekao, definitivno. To smo konstatovali kroz prenose. Zaista, prava šteta što nisu neki poen osvojili, zaslužili su kroz ta tri dana da imaju makar jedan poen u džepu. Eto, to je suština cele priče. Su odigrali tri teške, neizvesne utakmice protiv tri kvalitetna tima. I pokazalo se da je ono što su svi treneri rekli u izjavama, pohvalili Miloša Šćepanovića, trenera Marseja, pohvalili kako izgleda Marsej i Andrija je u krajnjem slučaju dopisivao se sa njim posle sinoćne utakmice, rekao da je to prosto jedna ekipa koja je nova, realan proces sazrevanja, tako je to Andrija nazvao i mislim da je to negdje i suština onoga što on rekao, pa što reče Juga, gotovo smo ubeđeni svi da ćemo gledati na finalnom turniru, a do tada će sigurno biti jači i kvalitetniji. Ja svakako je vrijeme i da čujemo šta je Andrija Pralinović rekao nakon, nažalost, ova tri poraza. Pozdrav još jednom svim gledaocima Sport kluba. Nadam se da ste uživali prethodnih dana u vaterpolu na Sport klubu i vjerujem da će tako biti i danas. Mnogi od vas vjerujem da su gledali utakmice Marseja. Utisak mi je da smo dobro nastupili na ovom turniru, da smo imali zaista dvije sjajne utakmice protiv evropskih velikana, dva kluba koji su u prethodnih 20 godina i rezultatski najuspješnija
u Ligi šampiona, to su Proreko i Jug. Imali smo u tim utakmicama možda i priliku da uzmemo i neki bod, da dođemo i do pobjede. Držali smo se zaista dobro do samog kraja, protiv Reka vodili, ali opet verujem da je to sve neko iskustvo koje ova ekipa mora da dobije vremenom. Ovo je prvi ovako ozbiljan nastup ove ekipe, računajući francusko prvenstvo, i treba biti strpljiv. Dobro smo radili u prethodna 4 mjeseca, mislim da se to dalo primijetiti na ovom turniru, da je bilo zaista sjajnih trenutaka, jako dobrih detalja u igri, i u tim utakmicama protiv ekipa kao što su prvo rekao i Jug, ti mali padovi kratki u igri žestoko se kažnjavaju. Tako je bilo i protiv jednih i protiv drugih. Prilike smo u obje utakmice imali nekih 8 do 10 minuta slabije igre koje su oni znalački iskoristili i došli do pobjede. Stiče utakmice s Ortiđom, tu bih rekao da smo odigrali slabije nego što možemo. Verujem da smo bolja ekipa od Ortiđe i dalje, i nakon ovog poraza naravno i imat ćemo priliku da im se revanširamo u nastavku takmičenja. Stigao je sigurno i umor, jer je jako teško odigrati 3 utakmice za manje od 72 sata. Imali smo najteži raspored na ovom turniru, ubjedljivo. Najmanje pauza između utakmica. I možda je i tu malo leži razlog naše možda slabije koncentracije u nekim dijelovima igre protiv Ortiđe posljednjeg dana. Ali sve u svemu ja sam zadovoljan, sa velikim optimizmom gledam u nastavak sezone. Iskoristit ćemo period da dobro analiziramo gdje smo grešili na ovom turniru, da poradimo na tim stvarima, i vjerujem da ćemo sljedeći turnir u martu dočekati još u boljoj formi i pružiti još više i doći do prvih pobjeda. Još jedan veliki pozdrav za sve gledalce Sport kluba. Eto, čuli smo i Andriju Prlinovića. Jugoslavu, šta drugo za kraj da ti pitam, sem da li te nešto iznenadilo kada su rezultati u pitanju, može neki igrač na koga bi skrenuo pažnju? Pa iznenadio me ovaj rezultat sad. Jadran Hercegovina i Dinamo Tbilisi, to me iznenadilo. Igrač neki, pa ovaj mali Tomasović iz Juga, 18 godina, interesantno, pogotovo što je nov. Nije bio i imao je par vrlo lepih poteza, pogotovo za svoje godine. U drugo ništa, svi ovi najbolji su najbolji, to tako stoji. Pomalo su me, malo su me razočarali Mađari, Ferencvaroš me razočarao. Ali očigledno oni su tu imali nekih problema, da li ovaj COVID i više ni ne znam šta, kako koga to kačilo, ali baš loše izgledaju. Baš loše izgledaju. Sad stvarno nije ono naše, pa sa izuzetkom Nikole Jakšića. Nije to zato što je naš, nego zato što stvarno izgleda onako kako treba izgleda. I iako sam rekla da je to pitanje za kraj, morat ću da iskoristim što si tu i da ti postavim još 2 pitanja. Prvo je, što očekuješ od finalnog turnira, ja se izvinjam, nacionalnog kupa? Radnički polufinal igra sa Novim Beogradom, drugi par su Partizan i Crvena zvezda. Pa, kao što znate, Radnički igra sve da, sa namerom da pobedi svako takmiče koje igra. Imamo izuzetno teškog protivnika u polufinalu. Ako Bog da, igramo finale, ponovo ću imati teško protivnika, kogod da dođe finale, finale, igra se na jednu utakmicu, ali do finale ima prvo polufinale. Pravo kažem, nisam nešto preterao, ni uznemiren, ni uzbuđen. Ako igramo kako treba, bit će kako treba, ako ne budemo igrali dobro, neće biti, i to je to. I što se tiče toga što smo saznali rivale koje će srpski klubovi imati u 1/8 finala Evrokupa, mi ćemo sada vidjeti parove, ali evo da prokomentarišemo naše klubove. Pa, reći vam, od svih je, znači, od mogućih protivnika Crvena zvezda dobila najboljeg. Znači, Zvezda može da igra, može i da prođe, da uđe među 8, što bi stvarno bilo fantastično.
Novi Beograd, Vuljagmeni. Vuljagmeni ozbiljna ekipa, ozbiljna, jako dobro igraju, jako su dobro vođeni. Hrvoje Koljanin trener, disciplinovani i tako dalje. Oni su ispali ovim kvalifikacijama takođe od Breša. Znači jedna ordinira ekipa, jak domaći teren. To je, želim Novom Beogradu mnogo sreće, ali baš težak protivnik. Što se tiče nas, takođe od mogućih protivnika, najteži mogući protivnik, ovo je prvak Francuske od prošle sezone. Strasbourg ima sedam ili osam ili šest stranaca, ovih Srba, Hrvata i Crnogoraca. Trener je Igor Računica, Hrvat, takođe dobar trener. Baš težak protivnik, ali ponavljam isto što sam rekao i za polufinale kupa i za svaku sledeću utakmicu, kad god igramo neku favorit ili ovo ono, mislim da su egal, da svi imamo šanse da prođemo i nadam se da ćemo svi uspeti da prođemo. Eto, hvala ti Jugoslavi što si bio naš gost. Moram da pozdravim Teodoru. Pozdravimo Teodoru. Obrazim pozdrav Teodori. Pozdravimo Teodoru. Hvala ti još jednom što si bio naš gost. Imamo još malo vremena da vidimo šta nas očekuje kada su fudbal i košarka u pitanju. Zato ostanite uz nas. Kao što svi ljubitelji fudbala znaju, druga polovina decembra je vreme za uživanje u Premier ligi. Krenulo je božićno ludilo, svakog dana na našim kanalima utakmice i zanimljivi mečevi. Pored toga, pratimo i Euroligu i zato nam se sada pridružio Darko Plavšić, jer koji će bolje da nam najavi šta nas očekuje kada je igra pod obručima u pitanju. Darko, dobrodošao. Bolje vas našao. Evo, mi ćemo sada vidjeti telop Euroligi i šta danas imamo na našim kanalima, pa da te pitam gde će biti najzanimljivije, šta preporučuješ? Pa moglo bi da bude najzanimljivije utakmice između Efesa i Armanija, s obzirom da Efes u poslednje vreme ne igra u skladu sa onim što su pokazivali prethodne sezone pre svega i očekivalo se više od njih, imali su problema sa povredama. Danas će biti kompletni, igraće cela ekipa. Armani je pokazao u poslednje vreme da se nalazi u jako dobroj formi i s tim u vezi to bi možda mogla da bude najzanimljivija utakmica dana, s obzirom da u Efesu onako posle one utakmice sa Crvenom zvezdom ostvarili su još samo jedan trijumf protiv Asvela, a dve utakmice su posle toga izgubili. Kažem, kompletirali su se nedavno i sada ekipa bi trebalo da deluje malo bolje nego što je to bilo na početku sezone. Naravno, bitna utakmica i za ekipu Fenerbahčea, s obzirom na dešavanje u poslednje vreme, za očekivati je da Fener dovede neka pojačanja. Vidjet ćemo šta će se tu dešavati. Neke teške poraze Fenerbahče doživeo i u turskom prvenstvu, gde su vodili 15 razlike u četvrtoj četvrtini pa su na kraju izgubili utakmicu. Svakako teški trenuci za Igora Kokoškova i za njegov tim, ali s obzirom da je tim poprilično renoviran i nov, za očekivati je bilo da ne budu baš na onom nivou na kakvom su bili nekada. Ali opet nije bilo ni za očekivati da će da gube po 20 razlike svaku utakmicu. Pominje se da bi mogao dođe Gudurić, pominje se da bi mogao da dođe Artel, vidjet ćemo šta će od toga biti, ali Fenerbahče je u poslednjih nekoliko godina uvek bio u centru pažnje kada su domaći ljubitelji košarke u pitanju i sada je i dalje tako, s obzirom da je selektor Srbije i dalje trener tamo. A kada ako se ovo povredili da upali novu sport, Panathinaikos Alba? Pa videli smo šta je Alba uradila Crvenoj zvezdi i kako je pobedila. Panathinaikos je izgubio i Panathinaikos igrao produžetak. Doduše su igrali dva produžetka i izgubili su na kraju od Reala. Nisam gledao tu utakmicu jer se igrala u terminu kada je igrala i Zvezda. Međutim, onako prilično sam bio šokiran da Panathinaikos uspeva da se suprotstavi Realu, s obzirom da sam imao prilike da prenosim utakmicu između Panathinaikosa i Žalgirisa, gde Panathinaikos nije ličio ni na šta, kao da ne treniraju zajedno otprilike. I nije im to prvi put bio ove sezone, pa će biti zanimljivo da se vidi. A sa Albom se nikad ne zna. To se videlo i u Beogradu. Na momente delo će Zvezda to rutinski da dobije, onda i to promeni odbranu, pa promeni tok utakmice u potpunosti, pa ih krenu trojke i onda se utakmica potpuno izokrene na neku drugu stranu. Tako da je tu zaista baš sve moguće.
A na programu i 13. kola Engleske premier lige. Danas platimo dva susreta, ali ne možemo da se ne osvrnemo na jučerašnji derbi. Liverpool pobeda i prvo mesto. Vrlo, vrlo važna pobeda, stvarno, u jednoj utakmici koja je mogla da ode i na jednu i na drugu stranu. Čak je Tottenham možda u drugom poluvremenu imao i izrealije šanse. Liverpool je bio bolji u prvom poluvremenu, poveli su. Kasnije Son na jedan uobičajeni način ove sezone za ekipu Tottenhema doneo izjednačenje da bi na početku drugog poluvremena posebno ona Bergwijnova šansa mogla da odredi tok utakmice. Tottenham, naravno, nisu se samo oni pitali na ovoj utakmici, ali Tottenham ispušta mnogo bodova u završnicama mečeva. Ovo protiv Liverpoola ih još i najviše košta, jer nisu oni osvojili boda, protivnik, direktni rival u borbi za titulu osvojio 3. Ako se na to nadovežu jedna utakmica sa Newcastlom i West Hamom, gde su imali gotove bodove, pa su ih ispustili u sudijskoj nadoknadi, pa u prošlom kolu sa Crystal Palaceom, kada su u 81. minutu primili gol jer su rešili da se brane, to su neke stvari koje ne smiju da se dešavaju u pohodu na šampionsku titulu. Kažem, protiv Liverpoola apsolutno ne da nisu bili favoriti, nego su možda bili blagi outsideri, ali opet način na koji su primili gol u trenucima kada je već utakmica, što se kaže, bila i zatvorena, zaključana, gde praktično je delovalo da se samo čeka kraj, primaju gol iz kornera od Firmina, koji nije prva meta definitivno kada su ti centar šutevi u pitanju. To su neke neuobičajene stvari. Videlo se da je Mourinho baš besan i oni Klopp su nešto i komentarisali posle utakmice. Mourinho je prišao Kloppu, rekao mu da je bolji tim izgubio, pa se Klopp smejao tamo, videlo se to. Klopp je kasnije rekao da je mislio da se Mourinho šali. Međutim, Mourinho se u takvim, posebno kada ovako izgubi utakmicu, nikada se ne šali. A znamo koliko mu teško padaju takvi porazi. I ovaj poraz mu je sigurno jako, jako teško pao, jer računao je bar na taj jedan bod i imao ga i u džepu. I sve bi to bilo okej. Mourinho je bio dovoljan bod na ovoj utakmici, ali morat će da te bodove traži na nekom drugom mestu. Liverpool je opet još jednom pokazao kakva je mašinerija i da može i u nekim situacijama koje nisu idealne za njih da izvuče bodove i da opet stavlja sebe u poziciju da je apsolutno prvi favorit za osvajanje titula. Borba će svakako za osvajanje titula biti zanimljiva. Da pogledamo i ostale rezultate. Za početak Arsenal, šta se sa njima dešava? Okej, jer se Southampton jeste raspoložen u poslednje vrijeme i stvarno dobro igraju, ali opet remi. Pa došli smo u situaciju da Arsenal nije favorit u Londonu protiv Southamptona. I odnos snaga na terenu je takođe to pokazao. Volkot je dao gol, još jedna onako, da kažemo, kazna dodatna za Arsenal. Naravno, nije sada Volkot, nije primereno da sada se očekuje da Volkot igra u Arsenalu, ali nekako sve se naopako dešava za Arsenal, pa onda se desi da im Volkot da gol u situaciji 1-1 koje su znale da budu jako problematične za njega kroz celu karijeru, posebno to u Arsenalu, kad izađe Volkot 1-1, to je najstresnija situacija za navijača Arsenala. Možda jedino stresnije kada Welbeck izađe 1-1. I onda dođe Volkot i bocne, prebaci golmana i na najrutinskiji mogući način postigne gol, nešto na što navijači Arsenala nisu navikli dok je igrao za Arsenal. U svakom slučaju, Southampton je poveo, iskoristio jednu dobru polu kontru, kasnije Arsenal pokazao nešto što je pokazivao i protiv Burnleya. Da oni imaju načina da dođu do protivničkog gola i dali su jedan jako lep gol, tako što je Saka napravio razliku svojim driblinzima, provukao se između linije odbrane i Aubameyang je postigao jako lep gol. 1-1 je onda klasičan Arsenal ove godine. Gabriel dobija crveni karton i onda se utakmica pretvara u eventualno čekanje da osvojiš taj bod, da se nadaš da nećeš primiti još jedan gol. Ovoga puta su u tome uspeli, tako da je ovo dobar rezultat za Arsenal, ako imamo u vidu kako Southampton igra u poslednje vreme i kako Arsenal igra u poslednje vreme. Spomenuli smo Leeds Newcastle 5-2, Leicester Everton 0-2. Pa sa Leicesterom je stvarno teško ove godine bilo šta predvideti. Ja sam očekivao da će imati malo veću stabilnost, međutim to nije slučaj. Carlo Ancelotti je majstor
za derbi mečeve, od uvek je bio majstor da pripremi igrače za onu jednu neku posebnu utakmicu. I evo dve vezane pobede za ekipu Evertona u trenucima kada Rodrigesa nije bilo. Oni pobeđuju ekipu Chelsea, pobeđuju i ekipu Leicestera, koje su važile za čak i neke favorite i senke u borbi za titulu. Tako da Everton je ove godine jako zanimljiv za gledanje i zabeležili su jednu vrlo vrednu pobedu. Danas se sastaju Aston Villa, Burnley, Sheffield, Manchester United. Nema mnogo vremena, eto da najavimo samo ove dve utakmice i da pređemo na Rusiju. Da, Aston Villa, Burnley, pa ništa. Aston Villa stvarno jako zanimljiv fudbal igra ove godine, vrlo ofanzivan. I pravo je zadovoljstvo gledati ih. Burnley je uspeo da se izvuče iz nezgodne zone tom pobedom protiv Arsenala. Burnley igra naravno krajnje nezanimljiv i neatraktivan fudbal, ali taj fudbal ih drži u Premier ligi već neko vreme. I s obzirom da određene ekipe imaju stvarno velikih poteškoća, ukoliko se budu držali tog svog nivoa i sistema, deluje da bi mogli ponovo da opstanu u ligi. Ovakve utakmice poput ove sa Aston Villom su lepa prilika za njih da se zatvore i da čekaju grešku protivničke odbrane. Sheffield, Manchester United, Sheffield je poslednja ekipa na tabeli, imaju jedan bod i ovo je možda jedna utakmica gde bi oni eventualno mogli da krenu gore. Sam Wilder, trener ekipe, je pričao da njima treba malo više samopouzdanja koje bi dobili kroz neku pobedu, da se nešto desi, da se pokrene. Nisu oni tako loše igrali, nisu stvorili tako mali broj prilika da budu ovako zakucani za dno tabele. I utakmica protiv Manchester Uniteda je takva da oni neće imati nikakav pritisak, da se podrazumeva da izgube. A možda je to baš prilika za njih da eventualno zabeleže prve, možda ne pobedu, ali jedan bod bi itekako značio i da onda pokušaju da krenu kao opstanku u ligi, jer ne igraju, čini mi se, toliko loše da bi imali baš samo jedan bod. Hvala ti, Darko. Za kraj smo ostavili Rusku ligu. Pavle, ovo samo što nije počeo okršaj između Himke i Lokomotive, šta tu da očekujemo? Pa mislim da ne bi da čujemo čoveka koji će biti akter te utakmice. U lošoj poziciji definitivno Lokomotiva, mnogo imaju loših rezultata u poslije vreme, mnogo personalnih problema, posljedice Lige šampiona. Ja malo onako i subjektivno gledam kada je Marko Nikolić u pitanju, nadam se da onako ta pauza će mu prijati, jer zaista ima onako zgusnut raspored, neki nepredviđene poraze, verovatno, opet neki došli kao posljedica, kažem, tog stanja u ekipi. Otišao mu je najbolji igrač, nije dovedena adekvatna zamena, a kalendar, jedini ruski šampionat nastavljen, tačnije počeo novi, samo mesec dana, pošto se završio prethodni, što je zaista neverovatno, nije bilo uopšte pauze za te igrače, tako da je možda i najbolje da čujemo šta je Marko rekao pred utakmicu. Hoćemo prvo da vam se zahvalim što ste bili moji gosti. Mi ćemo sada čuti se sa Markom Nikolićem, tako da ćemo čuti trenera Lokomotive. Time se i odjavljujemo, a počinje njihov susret sa Himkijem i ostaje mi samo da vam kažem da uživate u kanalima Sport kluba. Dobar dan svim gledalcima Sport kluba u Srbiji. Pozdrav svima koji prate i Rusku ligu posebno. Pa eto, očekivanje pred poslednje kolo su tako, naravno, da pokušamo da dođemo do tri boda, iako gostujemo, zvuči čudno ekipi Himkija, koja zvuči čudno što je to ekipa koja je trenutno u Ruskoj ligi u najboljoj formi. U posljednjih pet kola imaju četiri pobjede i jednu nerešenu utakmicu odigranu iza sebe. Sa druge strane, naša ekipa je tako da kažem, na nekom izmaku snaga, ali skupit ćemo se još jednom posljednji put ove godine. Imali smo zaista jedan paklen raspored iza nas, kakav nikada nije bio u fudbalu. Odigrali smo jedan ogroman broj utakmica za jako kratak vremenski period i inače specifikum ove lige je bio da je bilo najkraća ubedljiva pauza u Evropi, samo dve nedelje od poslednje kola prošle sezone i početka nove sezone. Tako da kroz igranje u Ligi šampiona, gde smo jako dobro odigrali, pogotovo prve četiri utakmice, do jednih dobrih serija u Ruskoj ligi, pa onda i do nekih loših, jako loših rezultata, eto, došli smo do poslednjeg kola gde se bukvalno sabiramo za svaku utakmicu. Uticaj te COVID infekcije je jako, jako bio izražen u odnosu na našu ekipu, pogotovo u poslednje dve, tri nedelje, kada je praktično desetkovao ekipu pred najvažnije te poslednje dve utakmice u Ligi šampiona i u ovoj završnici Ruskog prvenstva.
tako da su sticajem okolnosti jedna velika grupa mladih igrača dobila šansu da, da se nađe na terenu i pokaže ovaj, sve najbolje što može. Tako da, eto, uz, uz veliko poverenje prema ekipi koja će sutra biti na terenu, iako i sutra će nedostajati zaista mnogo igrača, idemo na Himki, idemo da probamo da završimo sezonu na jedan pristojan način, da završimo u prvih pet ekipa, da se dobro pripremimo za borbu koja slijedi na proleće, da budemo u vrhu ruskog prvenstva. Još jednom pozdrav svim gledalcima sport kluba i vidimo se uskoro u Beogradu. Pozdrav.